Dobar dan. Usuđujem se da kažem da su moje današnje gošće u muzičkom smislu obeležile prošlu nedelju, jedna zato što je posle 3 godine izdala novi album, a druga zato što je pobedila na Budvanskom festivalu, dakle Aleksandra Radović i Nina Petković. Dobro došle. Bolje te našla. E sada, Aleksandra, ti si pevala sa Ninom, ili tako, na operaciji Trijum pesmu Čuvam te, jer si onako odmah ocenila bit će nešto od ove male, ili onako kao jedan već iskusan pedagog, već onako tražila šta tu još može da se doradi. Nisam kod nje baš gledala što može da se doradi. Ona je onako dosta zrelo to otpevala i... Tako te ne iznenađuje. Da, neko to ili ima ili nema, mislim ona ima. Hvala. A je li dovoljno to neko ima ili nema? Da li uvek to što ima može da ispliva ili nisu ti početci baš tako laki kako to zvuči kada se već neka karijera formira? Pa naravno da nisu laki, nijedan početak nije lak, ali je bitno da čovjek ima volju i želju da sazna, da nauči, da napreduje stalno i da radi na sebi. Tako da oni su imali tu dobru priliku da ih javnost upozna zbog tog šova koji je išao, ne znam koliko, mjesec dana, jel? Sto dana. Tako da je to velika pomoć njima na samom početku i to je sasvim dovoljno posle toga ko je koliko dobar, toliko i ide dalje. A kad kaže ko je toliko dobar, je li zapravo javnost uvek ume da prepozna taj kvalitet? Je li si potpuno sigurna da su naši dragi gledalci svesni toga ko je zapravo tu kvalitet i da to podržava ili nekad prosto presude neke okolnosti? Ne. Mislim da, barem kod nas u zemlji, zbog različitih stvari možeš da uspeš ili da ne uspeš. Nije najvažnije znati to što radiš, da radiš kako treba, nego postoji milion drugih stvari. Šta znam, kod nas ti je vrlo čudna situacija po pitanju kvaliteta, šta je dobro, šta je dobro, šta nije dobro sad. Vrlo je čudno. Kad pričamo tako o tim nekim početcima, pa znam da kada si pobedila, tvoj otac je izjavio, evo koliko juče maštala je da učestvuje na festivalima, a danas već pobeđuje. Sada to je on, jel, preko noći preveo, kako je s tvoje perspektive zapravo izgleda? Da, to je vjerojatno moj tata iz svoje perspektive tako rekao, zato što on zna da sam ja počela u stvari da se bavim muzikom jedne noći sam legla da spavam i nisam zaspala nego sam razmišljala i sišla sam da tato nije bio buden i ja sam rekla znaš što, ja ću da učestvujem na jednom festivalu, ministar, molim, a do tada uopšte nije bilo priče jer moj tata inače muzičar, bavio se muzikom, odnosno svirao je bas i bio vokal u jednom starom tivatskom bendu tada kad su se pravile igranke u to vrijeme dok su oni još bili mladi. I on uopšte nije imao predstavu da ću ja poći njegovim koracima. Tako da sam ja to odlučila odjednom, međutim nije to bilo sve preko noći. Iza mene stoji 10 godina rada sa bendom u Crnoj Gori i veliki broj svirki i veliki broj čak i festivala i takmičenja za Evropjesmu, znači Montevizija, tada je prije bila, znači onaj zajednički izbor. Dosta stoji što kaže Aleksandra, da dosta stoji rada iza svega toga, tako da je apsolutno se slažem sa tim što je rekla i mogu da kažem da možda je mom tati to tako izgledalo, jao kako si brzo porasla preko noći, pa možda za to je rekao i preko noći je bilo ovo, ali vjerujte mi nije baš bilo preko noći, mogu da kažem samo da je operacija Trijum stvarno otvorila još mnoga vrata i mogu da kažem da je to samo pomoglo da se preskoči nekoliko stepenika, odnosno da ih se brže pređe i da me publika upozna i na prostorima XU, znači gdje nisam prije radila. Kad se ti negdje probijala, to je bio neki period, da kažemo, 90-ih. Tada je već bio Trikadura, tako? Jeste. Ali, realno da kažemo sada su neke stvari olakšane, bilo da su u pitanju postojanja zvezde Granda, jedna drugačija forma, bilo da je operacija Trijumf, ili jeste lakše mladima kad imaju ta nekakva takmičenja? Jeste, svakako da jeste. Sada je mnogo lakše. Mada vidim da se dosta polaže na neke druge stvari. Recimo, Trikadur je funkcionisao po principu
imaš glas i to je to. Pokaži šta znaš, znaš. Nema sad tu neke specijalne edukacije kao vežba ćemo ovo, radit ćemo ono, nego pokaže šta znaš, imaš žiri koji je vrlo, vrlo kompetentan. Meni se jako dopada ta emisija. Bilo je teže, meni je recimo bilo teže, to nije postojalo tada. I treba se da se izboriš na način koji ti je jedini bio moguće, to je recimo da odeš na neki festival pod uslovom da hoćete prime na festival. Mislim, ja kad sam htjela da idem na festival u Herceg Novi sa pesmom kao Sovu moru, oni tad nisu htjeli da me prime na festival. Znaš, to je bilo kao šta je ovo to? To nije za naš festival, to je. Ne zadovoljava ti se njima. Ali lakše, pogotovo evo sad ovaj show koji je bio, lakše je kad te neko gleda 100 dana na televiziji, već svi znaju, niko od njih nema nijednu pesmu svoju, mislim tada nije imao nijednu svoju pesmu, a već su ljudi znali imena i lik i imali su već neko formirano mišljenje o njima, znaš, kao neko im je super, neko im je manje super. Mislim da je danas dosta lakše. Dobro sad, naravno uvek je jele da tuđe breme nekako lakše nego svoje, da se ne lažemo. Bitno je, pa naravno, bitno je da se ide i da se daju prilike mladim ljudima. To je ono što je najvažnije, jer naša scena je već i ovako siromašna sa kvalitetnim, dobrim pevačima i dobrom muzikom, tako da treba dati priliku mladima. Ima mnogo mladih koji dobro pevaju i vape za tom nekom šansom, a vrlo malo ljudi hoće da im je da. Kad smo već pomenuli operaciju Trinkvića, te sve kamere koje su vas pratile, kako su te dočekali kada si se vratila? Mislim, kako si otišla malo nekako te do Buvenskog festivala, neću da kažem zaboravili, ali izgubili iz vida? Da, ja sam malo odmarala, da kažem. Da sada odmaraš, nije pošto. Odmaram. Nije vreme. Ali nije bilo do mene što sam odmarala. Ne, dočekali su me odlično, u Tivtu su napravili doček. Tako Vlada već doček imala. Pa jeste, oni su stvarno uvijek ažurni po tom pitanju, organizacija uvijek na nivou, tako da sam imala dobar doček u Tivtu i nakon toga sam razmišljala šta dalje da radim. Imala sam ovdje u Beogradu dok sam bila, znači nakon izlaska sa akademije, bila sam i u Beogradu jedno vrijeme, pa sam odradila jednu svirku na sajmu turizma, odradili smo ta dva koncerta, a pošto ja inače se bavim i pisanjem tekstova i sa svojim autorskim timom iz benda u kojem sam radila prije u Crnoj Gori. Ali nije to baš tako idila kao što neki zamišljaju, vi ste završili pa eto odmah posla kako hoćeš. Proboj tek nastavlja da se... Da, tek nam, pa da, to su svi govorili, to je naš tadašnji direktor na akademiji, također i profesor Pjanja Pajević, koga ja jako cijenim. Oni su svi govorili da tek predstoji rad od kad završi taj show. E, sad, što se tiče toga, ja sam radila na nekim svojim pjesmama, uradila sam nekoliko pjesama čak i za moje kolege sa operacije Triumf, ja sam im to eto tako dala, a sad Đoli ima jednu pjesmu koja mi se jako svidjela, ali međutim on je sad u bendu, OT bendu, tako da solo ne može da radi, međutim valjda će nekad snimiti i eto ja sam se posvetila tom nekom radu i iskrslo mi je na kraju ovaj festival Budvanski. Tome ćemo tek da pričamo, dakle, stop. Dakle, od nastavka ove započete priče deli nas jedan reklamni blok.